I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo, kao što ste vidjeli u samom naslovu, da igramo GTA 5. Tačno je izašao jedan novi auto, pa želim eto da ga kupim, pošto mi se čini da izgleda jako super i da je dosta brz, pa rekao ajde to sve lepo da snimim, jeli? Planirao sam da izbacim FIFA Mobile, međutim, problem je u tome što se u FIFA Mobile baš sada završio, to je pre nekoliko dana se završio event i još uvek nije počeo novi, tako da ćemo možda sledeći put izbaciti neki klip za novi taj event koji izađe u FIFA Mobile ili nešto slično tome. Ako vi imate neke predloge šta biste voljeli da vidite na ovom kanalu, slobodno napišite, da li u pitanju GTA, da li u pitanju prava FIFA, FIFA Mobile ili neka skroz 10. igrica, što da ne, nije nikakav problem što se mene tiče. Uglavnom, evo nas u samom GTA, kao što sam rekao, izašao je jedan novi auto i moram da vam se pohvalim. Sad kad sam ulazio u GTA, dobio sam nagradu od Rockstar, tako da kažem. Sad sam i zaboravio koliko je pisalo, tačno je lupić 135.000, tako nešto, kao zato što sam lojalan onaj igrač, kako već, šta je već pisalo. Uglavnom dobio sam neku nagradu, zaboravio sam već šta je pisalo, da sad ne dužim sa time, tako da eto hvalim na tom, iako ja ono jednom, ni jednom mesečno bukvalno ne uđem u GTA, baš retko ulazim, ne znam nija zašto. Ali dobro, ništa, uglavnom idemo na shop pa ćemo da konačno kupimo taj novi auto koji bi trebao da se nalazi u Legendary Motorsport, jeste. Dakle, kao što znate, prošlog puta smo kupili ovaj starinski auto Vapid Hustler, a sada ćemo da uzemo ovaj Pfister Comet SR. To je još jedan od Pfistera, evo ga ovde neon, gde imamo još Comet Safari, ima baš dosta tih Pfistera. Ovi su sad neki na popustu, što je super. Debussy Wagner je skoro, pa da, 500.000 na popustu, tako da eto, ako neko od vas hoće da kupi neki auto, eto sad imate fine popuste, što je stvarno, ajde, pohvalno da tako kažem. Možda su trebali, ako su već stavljali za neke, sad ne znam da li je to samo za određene. Mislio sam da je određeni kao DLC, ali nije, koliko vidim, dva ima iz ovog DLC-a, dva iz ovog itd. itd. Uglavnom da ne dužim previše. Evo ga ovde auto koji već, kao što možete da vidite, ima preinstaliran ovaj roll cage, što je cool na neki način, mada opet, ono, ne znam, za takav auto mi nije taj neki roll cage, ono mi je više za neki rally nešto, ali dobro. Ako su ubacili šta sad radim, tako da ćemo mi da ga naručimo, aj sve jedno koje boje, može i crna, order, gde ja mogu njega da stavim, gde sam prošli put stavio, u Penthouse keca, ja mislim, jeste, your comment will be delivered shortly, ok, tako da ništa, sad treba da sačekamo da auto stigne. Evo ljudi, stigao je auto i moram priznati da odlično izgleda. Znači, dva sedišta ima, zadnji kraj mi nije baš po meni nešto, malo mi se ne sviđa, ima spoiler, prednji kraj odličan, tako da ništa, sad će mi da unutrašnjost također, koliko vidim, izgleda baš super, tako da ćemo da odemo i da ga nabuđimo i da vidimo šta možemo mi zapravo da napravimo od ovog auta. Evo ga, već smo stigli, sad sam malo usput provoza ovaj auto, iskreno nije zapravo toliko loš. Sviđa mi se to što su konačno posle malo dužeg vremena ostavili da jedan od tih novih auta koje izbacivaju, a da su, nazovimo sportski, da nisu stavili elektromotor, nego da su stavili normalno, odnosno da ipak čujemo kako radi taj auto, što bi se reklo, a ne ono kao da vozimo ono bateriju bukvalno, tako da ajde mi da vidimo šta možemo učiniti od ovog auta. Naravno, ovo sve što je armor i sve to, to ćemo naravno da upgradeujemo. Čekaj, meni je a sale is active on this mode, aha, na race, ok, je popust. E, da vidimo ovako, sad ja sam se malo zeznao što sam uzao crnu, pošto je i ovde crno, ali vidi se
koliko toliko. Znači imamo ovaj mali u primary i secondary boji i ovaj veliki. Ne znam, ovaj mi previše gloma za nekako. Aj stavit ću ga u primary, taj manji. I ovdje je razlika između... Evo, ovo ću da stavim secondary. Ili ne. Stavit ću ovaj secondary, nema veze. E, chases. E sad mi već... Samo da vidim šta je ovo. Aha, ovo je ovo sa strane. Da li će da bude u... Stock? Ja ću ostaviti stock, pošto je karbonski ono cool izgleda. Ovo sve ide maksimum. E, da vidimo izduvnike. Odnosno, auspuh. Imamo ovako dvojke. Dvojke koje su malo veće. Ovo dim i govno, ni ne vidim ga. Jedan i titanium, naravno, gledaj kakvi su. Dobro, fenders. Fenders, da li da stavim? Neću. Hood. Secondary ili carbon, to neće ništa odidiram također. Lights. Stavit ćemo ksenonke. Neonke još neću da stavljam. Roof. E sad, on je po stoku. Ovo mi liči na carbon. Tako da i to ću za sada da ostavim. U stvari neću da ostavim roof. Roof ću da stavim primer ipak. Jer pošto ni haubu nisam stavljao da bude, ostavio sam je u boji auta, onda neću ni krov. Jer mi se onda narušava izgled. No, ako stavim jedno, onda moram gledati detalje nekako da povežem da to ima neku celinu. Tako da ako već nisam tamo, ovo je ovo sa strane. Evo odavde mi se lepše vidi. Primary i ovi koji su competition, pa i stavit ću te, nisam i ne iskren da bude, ne sviđa mi se nešto previše. E, da vidimo spoilere, šta imamo od spoilera, manje više u pitanju su sve isti, samo imamo podeljeno na dalje primary ili secondary color. Da vidim koji bi se ovdje uklopio. Nešto mi se sviđa ovo sa ovim karbonski. Aj stavit ćemo onda ovdje karbonski, ovaj sa ovim aluminijski detaljima, iako malo veći, što ja baš i ne volim, nešto pretjerano. Ovo se ide na maksimum. Turbo wheels. Da, moram da stavim custom. Chrome. Neću chrome stock. Ostali čekaj da vidim. Ono su bile tamo karbonske. Nešto na ovu foru, pošto auto liči na Porsche, a Porsche baš ima neke ovakve felne. Ovaj stavit ću ove, GT, tires, to sam teo, stavimo custom, bulletproof i smoke na black. To sam rešio, ostalo mi još da ga malo prefarbamo. Pa nije mi neki oblik, mislim ima finu liniju, ali za ovo definitivno nije, za ovo mi treba, čekaj vidim, ajde vidim od mat, nijasi, nije mi ovo neki auto za mat, ovako me, vidiš metalna izgleda loše, zlatna ne. Ali sviđa mi se ova neka kombinacija polirani aluminijum, šta imam? Black steel, aluminijum i običan steel. Ovo mi se nekako sviđa. Mislim da ću to baš i uzeti. I da li... Čekaj, idem secondary.
Metallic. Ali ja sad imam nešto u secondary. Imam ovaj deo ovde. Može Dark Steel, nije ni bitno, čisto da ima neke male razlike, ali koliko vidim ni ne primeti se. I da li da dodam neonke? Koju bi mo... Ček, šta imamo detalje? Imamo ovde crvenih detalja, kao malo na gumama i ovako. Pa je može. Šta ima još? Yellow, lime green, mint green, white. Sad ćemo crvene. Red. I to je, mislim, to. E, sad bi bilo super ako je napolju mrak, a nije. Ja baš kad neću da bude kad hoće da mi bude mrak, ali dobro, ovdje se vidi malo senka, pa ne izgleda loše, ono, šta znam, ajde ga ja malo. Sviđa mi se zvuk. A iskreno da budem, nije toliko loš, ono, šta znam. E, šta znam, sad kad ga ja ovako vozim, on je cool, ono, pokretanje tamo vamo, a sad kad bi ga uporedio možda sa T20, Zentorni i ostalim, ono, primijetio bi sigurno neku razliku, ali ovako, pa nije loš, mada mislim za ove pare, ono, da može bolje da se uzme, to je bar neko moje mišljenje. Izgledom samim podsjeća na neki Porsche, mada opet... Ne znam, meni se ne dopada nekako ova linija, ne znam, to nije nekako za moj ukus. Previše mi je nekako ovde nazad zgrčen, bukvalno. Tako da meni baš nije nešto, zadnji kraj mi se ono ne sviđa, to sam rekao odmah. Prednji kraj mi je fin, ali nekako su mi zadnji kraj usrali. Tako da eto, to je neko moje mišljenje, eto, kupili smo ga, pa sad... Vi koji imate malo manje para od mene, ono, nemate para, jeli, za bacanje i samim tim morate malo da razmišljate šta biste novo uzeli, tako da, eto, ono, ne izgleda loše, nije baš ni spor, ali, eto, nisam, mislim, ja sam oduševljen, ali nisam oduševljen koliko sam mislio da ću biti, ali dobro, nema veze. Tako da, eto, ništa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, obavezno bacite neki like, napišite neke vaše komentare, naravno, subscribe i dobrodošao, i mi se vidimo na komentarnih klipova, tada, ćao se.